imamo i prvog korisnika u ovoj sezoni. Da. Kaži nam nešto o sebi. Pa ja sam iz Knjaževca, ovde sam svake sezone. Od ove sezone očekujem da bude puno snega, zabave, dobre vožnje, lepog vremena i to je to. Kako se zoveš? Kristina. Hvala ti, Kristina. Želimo ti puno uživanja u ovoj sezoni.